Dobar dan, počinju Boje grada na televiziji Pi kanal, ja sam Irena Lazarević. Četvrtak je 28. oktobar i u narednih sat vremena, između ostalog, govorit ćemo o sednici gradskog veća koja je juče održana. Vidjet ćete o kojim tačkama je sve razmatrano. Sutra će biti održana i sednica gradske skupštine u sali Doma kulture Pirot. Pričat ćemo i o poljoprivredi, odnosno o trenutnim aktivnostima poljoprivredne stručne službe Pirot, i tim povodom u goste nam dolazi Srđan Čalić, stručni saradnik u ovoj poljoprivrednoj službi. A sinoć je u dvorani Doma kulture održan koncert Moskovskog sinodalnog hora. Koncert je održan u okviru Dana duhovne kulture Rusije u Srbiji. I veliki broj naših sugrađana prisustvovao ovom koncertu. Vidjet ćete kako je to izgledalo. Mnogo razloga da i ovog puta ostanete uz naš program. Sednica gradskog veća juče je održana u velikoj sali gradske uprave i većnici su razmatrali o značajnim tačkama. I o tome govorimo u nastavku. Nakon usvajanja zapisnika sa sednice gradskog veća održane 22. septembra, članovi veća razmatrali su odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada Pirota za 2021. godinu. Što se tiče rebalansa, kao što je gradonačelnik i naglasio na samom veću gradskom, mi imamo 146 miliona uvećene prihode trenutno. Što se tiče korisnika, sve ove zahteve koje smo dobili smo zapravo i uvažili, i to je taj trenutak gde vi kažete da smo ih razmazili, ali ipak smo uzeli kao činjenicu da je prošla godina bila vrlo turbulentna, pre svega što se tiče korone, za realizaciju aktivnosti mnogih naših budžetskih korisnika, te u tom smislu smo izašli u susret. Najviše sredstava izdvojeno je za kupovinu hotela Stadion, čija licitacija je zakazana za 25. novembar. Grad je vlasnik stadiona i ta parcela pored oko hotela, odnosno parking i sam hotel, bilo bi, kako da kažem, završetak jedne celine u tom delu grada gde se nalazi zatvoreni bazen, gde se nalaze fudbalski tereni, gde će se nalaziti kompleks otvorenih bazena, teniski tereni, naš kej, a sa druge strane kružni tok, i stvarno mislimo da nam je to važno da zatvorimo tu priču na takav način. Međutim, ja moram da naglasim jednu stvar, to je licitacioni proces, postupak, da li ćemo mi biti krajnji kupci toga, ja se zaista nadam da hoćemo. Prema izveštaju o izvršenju budžeta, prihodna strana iznosila je 81% do kraja septembra. Veliko ostvarenje beleže porez na zarade, to je svakako od toga što su odloženi porezi i doprinosi zbog COVID-a i situacije uredbom, znači odloženi, pa su nam sada dospeli na naplatu i deo tih poreza dospeće na naplatu i naredne godine. Što se tiče rashodne strane, one na 55,5%, ali u odnosu na prošlogodišnji isti period, izveštajni period, beležimo bolje ostvarenje, naročito prihodne strane budžeta. Očekujemo do kraja realizaciju, okončanje nekih situacija vezano za veće građevinske radove, tako da se poveća rashodna strana, izvrše sve planirane apropriacije na vreme. Jedna od tačaka dnevnog reda bila i odluka o izmenama i dopunama odluke o komunalnom uređenju. Prva novina, odnosno prva izmena, se odnosi na mogućnost izjašnjavanja korisnika komunalnih usluga o kvalitetu pruženih komunalnih usluga. Znači, građani mogu najmanje jedan put godišnje da daju svoje mišljenje o kvalitetu pruženih komunalnih usluga, i nakon toga gradska uprava sagledava primedbi ukoliko ima veliki broj nezadovoljnih, da tako kažem, korisnika komunalnih usluga, onda se predlaže vršiocu komunalne delatnosti, nalažu se određene mere za ispravljanje tih nedostataka. Većnici su razmotrili druge značajne odluke vezano za utvrđivanje poreza na imovinu i komunalno uređenje, a o svemu navedenom ključnu reč daće odbornici Skupštine grada na sednici zakazanoj za petak.
U današnjoj emisiji govorimo o destilaciji prevelog voćnog kljuka, odnosno u prevodu to znači postupak pečenja rakije. I to mi je rekao moj gost koga ćete sada videti, Srđan Čalić, stručni saradnik u Poljoprivrednoj stručnoj službi Pirot. Dobar dan, dobrodošli. Poštovanje vama i vašim gledalcima. Hoćemo onda tako da pojasnimo našim gledalcima za one koji ne znaju i da krenemo upravo postupak pečenja rakije. Da. U suštini, znači, pre početka pečenja, znači, pre punjenja kazana, potrebno, znači, sa kljuka skinuti i baciti klobuk do zdravog dela, jer je sasušen, ukiseljen i plesnen. Kotao se puni 2/3 njegove zapremine, 30% praznog prostora je potrebno kako ne bi skipeo kad probri. U početku destilacije vatra pod kotlom mora biti jača, a 10 minuta pre početka samog vrenja, kada se kapak zagre, tako da na njemu ne može više da se drži ni ruka, vatru treba smiriti, odnosno smanjiti. Destilacija se obavlja polako, znači traje obično 2 do 3 sata. A zašto polako? Pa jer samo tako se, znači, može dobiti ta izražena aroma, da se postigne taj ukus same buduće rakije. Tokom hlađenja vodom, tabrak, odnosno taj hladionik, mora biti u prvoj trećini, odnosno u gornjoj trećini topao, po sredini mlak, a u donjem delu hladan. I destilacija se izvodi obavezno frakcijom, što znači da treba izdvajati 3 frakcije same destilacije. Znači, imamo taj prvenac, imamo... A šta je prvenac? Se tako to zove? Prvenac u proizvodnji rakije, šta to predstavlja? Da. Znači, imamo taj prvenac, imamo taj srednji destilat koji se naziva, narodski rečeno, srce rakije, i imamo tu poslednju frakciju koja se naziva patok. Pojasnite nam ovo šta znači. Da. Pa kada iz hladionika potekne taj prvi mlaz početni rakije, to je taj prvenac koji sadrži veliki procenat lako isparljivih sastojaka koji kvare miris rakije, tako da ga je potrebno ukloniti, odnosno odvojiti u količini od 0,3 do 0,6% od količine komine u kotlu. Znači, što bi bilo negde oko 3 do 6 decilitara na 100 litara komine. Dobro, dalje postupak koji ide posle toga? Pa, znači, imamo taj srednji destilat, srce rakije, koji posle prvenca se odmah on hvata, koji, znači, dobijemo time, znači, neku meku rakiju do jačine koju želimo. Znači, od 28 do 38% onog volumena alkohola. Koje je najbolje rakije? Koji procenat? Pa to su, znači, prepečenice ove od 45 do 50%. Jesu to ove naše, što naše... Da, naši domaćini, tako peku. U saradnji sa našom službom to se onako baš odvija onako postupno, kako dolikuje i kako je potrebno, u suštini. To bi bila dobra rakija. Potreban je ovaj proces, je li tako? Da, baš tako. I ovaj, znači, kada jačina destilata na izlazu iz tabarke padne na oko 10 do 15%, dalje se hvata ta poslednja faza, to je patoka, sve dok jačina alkohola u destilatu ne padne na 2 do 3%. I sad imamo tu frakciju prvenca i patoke, koji mogu da se mešaju i na kraju zajedno ili odvojeno ponovo destilišu, uz naravno ponovno odvajanje kako prvenca, tako i patoke. Ovde je bitno napomenuti da je tako dobijena rakija slabijeg kvaliteta. Vrlo je loša praksa što naši proizvođači rade, što ubacuju taj prvenac i tu patoku u idući kotao za pečenje, čime se baš onako ozbiljno narušava sam kvalitet buduće rakije. Zašto to rade? Iz neznanja? Pa iz neznanja, naravno. Da.
A s obzirom na to da ste pomenuli da je prepečenica najbolje rakije, kako se ona dobije? Pa znači, dobijanje vrlo kvalitetne rakije od 37 do 45 procentalnog volumena alkohola jednokratnom destilacijom, odnosno pečenjem komine, je vrlo teško. Znači, taj postupak od jednom dobiti, to nije to baš tako. Koliko to sve traje? Pa znači, sama ta prva destilacija traje 2 do 3 sata, druga destilacija traje nešto duže, znači čak ide i 4 sati, 5, tako da celokupan postupak dobijanja, znači, nije ispod 6 sati. Dobro, dugotrajan proces. Tako, znači, ali u suštini je bitno da se odvoji taj prvenac koji baš šteti, zatim izdvoja se taj srednji destilat i na kraju ta patoka se takođe sklanja. Neki to čine i peku, znači, jednokratno rakiju jačine između 38 i 42 procentalnog volumena alkohola, međutim, to je znači negde oko 15 do 17 gradi. Međutim, takve rakije često imaju pomalo neprijatan patočni miris, ukoliko voće nije bilo izuzetnog kvaliteta, na vreme pečeno i pravilno ukomljeno. Koje je voće? Pa bilo koje, znači, važi za sve voće. Rakije se može dobiti od bilo kog voća. U suštini, i upravo takve, znači, patočne rakije teškog mirisa, koji rakije daju viši alkoholi, uzrok su jakog mamurluka kada se popije malo više. Znači, bitno je uvek piti prepečenicu. Kvalitetnu rakiju. Tako je. Ono što ste mi pitali malo pre, ta najkvalitetnija domaća rakija je čina od 45 do 50 procentalnog volumena alkohola, odličnog kvaliteta, znači to je negde oko 18 do 20 gradi jačine, može se dobiti samo isključivo pečenjem mekih rakija. Pretpostavljam da je zbog toga ona i najskuplja. Tako je. Ovo je period, tako, u toku je proces pečenja rakije? Tako je. Kad kreće, kad se završava i zbog čega je baš ovaj period najgori? Pa imamo tu neku pripremu, znači potrebna je fermentacija da se taj šećer pretvori u alkohol u tim sudovima i taj postupak zavisi od temperature, od mnogih faktora, međutim to se desi za nekih 3 nedelja i kada taj fermentacija u sudovima, u tim kacama što naši poljoprivredni proizvođači stavljaju, nakon toga se znači može otpočeti sa destilacijom. I veoma značajno je ono što sam na početku napomenuo, da se taj klobuk stvoreni usled izdvajanja ugljen dioksida, znači kad fermentiše sve to, javlja se ugljen dioksid koji sve te plesni vuče naviše i bitno je to skloniti, otkloniti, ili jednostavno, znači, nedeljno su tu smesu voća koja fermentiše mešati barem 4 puta nedeljno da bi sumpor dioksid izašao, da bi to bilo onda kvalitetna sirovina za buduće pečenje. To domaćine, ozbiljni domaćine koji se bave ovim, oni to znaju, ili tako? Pa kako koji? Jer se javljaju i mlađi za savjet? Pa da, više pitaju mlađe osobe kad im nešto nije jasno, jer starije je, da kažem, ljudi... Oni znaju, da. Pa znaju, ali nije to baš tako. Ili rade onako kako su navikli. I onda iz nekog ponosa možda ne žele da pitaju, da kažem pod znakom navoda, nas mlade, šta, kako ide, koji postupak. Ili stručnjake, da, koji znaju ceo proces. Tako je. Dobro. Nadam se da smo razjasnili, da smo naučili nešto novo. Sada što je aktuelno. Da. Hvala vam na gostovanju i razgovoru. Hvala vam.
Gradska uprava Pirot poziva registrovana poljoprivredna gazdinstva, to su fizički pravna lica sa prebivalištem i proizvodnjom na teritoriji grada Pirota, da podnesu zahtev za regresiranje reproduktivnog materijala u govedarstvu, veštačko osemenjavanje krava i junica za ovu godinu. Za realizaciju javnog poziva predviđen je ukupan iznos od 3 miliona dinara. Regresiraju se troškovi za reproduktivni materijal u govedarstvu u iznosu od 2000 dinara po grlu za prvu oplodnju. Javni poziv otvoren je do 1. novembra i traje do utroška sredstava. Za sva osemenjavanja izvršena od 1. novembra podnosi se zahtev od 1. novembra do 10. novembra. Javni poziv će biti objavljen na sajtu grada Pirota www.pirot.rs, na oglasnoj tabli gradske uprave grada Pirota, lokalnom listu Sloboda i mesnim kancelarijama. A detaljne informacije mogu se dobiti u kancelariji broj 41 na trećem spratu i broj 15 na prvom spratu zgrade gradske uprave grada Pirota u ulici Srpskih vladara ili preko telefona 305 541 i 305 515, svakog radnog dana od 7 do 15 sati za sve vreme trajanja javnog poziva. To se navodi u saopštenju gradske uprave Pirot. A prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 6.948 osoba od testiranih 24.490 uzoraka. Od posledice zaraze preminulo su još 64 pacijenata. Epidemijska situacija u Srbiji izuzetno je teška, broj preminulih od posledica zaraze i dalje raste. Na to koliko je epidemijska situacija u zemlji ozbiljna upozorava i broj dece obolele od COVID-19 sa težom kliničkom slikom. Više ih je i na respiratoru, ali i u redovima ispred COVID ambulanti. U institutu za majku i dete 10 COVID pozitivne dece, četvoro je na respiratoru. Imaju 17, 16, 7 godina, a najmlađe je beba od 6 meseci. Što se dnevnog izveštaja tiče za naš okrug, juče je registrovano 85 pozitivnih novo obolelih laboratorijski potvrđenih lica na području Pirotskog okruga, u Pirotu 55, Dimitrovgradu 13, Babušnici 6 i Beloj Palanci 10 i jedno preminulo lice u opštoj bolnici Pirot. U bolnici Pirot leče se 62 obolela lica od COVID-19. Nije bilo organizovanog transporta obolelih lica u COVID bolnicu Kruševac. Epidemiološka situacija u našem okrugu procenjuje se kao vanredna sa tendencijom prelaska u katastrofalnu. A to se, između ostalog, navodi u saopštenju Centra za kontrolu i prevenciju bolesti Zavoda za javno zdravlje Pirot. A o ovoj temi za našu televiziju govorila je i doktorka Radmila Zec, epidemiolog. Koronavirus i dalje aktuelna tema kako u Srbiji, tako i u Pirotu. Recite nam kakva je trenutna situacija u našem okrugu. Aktuelna epidemiološka situacija COVID infekcije u Republici Srbiji pa i u našem okrugu jeste vanredna sa tendencom prelaska u katastrofalnu, s tim što mi možemo da kažemo da je početkom ove nedelje u odnosu u poređenju sa prethodnom nedeljom čak i nešto povećan broj pozitivnih testiranih lica, povećan broj hospitalizovanih, povećan broj smrtnih ishoda, tako da kažem u nadi i iščekivanju da zaravnimo ovaj vrh epidemijskog talasa i prosto u iščekivanju, zato što je već dobar broj građana vakcinisan, zato što su dobar broj već preležali, to se ne dešava, znači mi stvarno jesmo u tom nekom vrhu epidemijskog talasa. I koliko u proseku dnevno se registruju pozitivnih lica? Od ponedeljka, znači, dinamika prijavljivanja, odnosno registrovanje nije ista. Subotom i nedeljom se daleko manje testira. Recimo, domovi zdravlja Dimitrovgrad i Bela Palanka nam dostave podatke u ponedeljak od vikenda, od petka, subote i nedelje. Tako da se veštački vidi kao porast ponedeljkom.
a Dom zdravlja Pirot ne radi antigene testove subotom i nedeljom, pa svi ti koji su bili u subotu i nedelju testiraju se ponedeljkom, tako da nam i utorak bude najveći broj obolelih, ali svakako u poređenju sa prethodnom nedeljom jeste isto veći broj, povećan broj obolelih. U ponedeljak smo registrovali 95, u utorak 147, već danas 86. To su poveće cifre. Što se tiče hospitalizovanih, juče je bilo 48, u toku jučerašnjeg dana bilo je preko 10 prijema, tako da je po najsvežijim podacima od jutro 62 u bolnici, u opštoj bolnici Pirot. Što se tiče preminulih, takođe od subote do juče preminulo je čak 17 lica u opštoj bolnici. Pomenuli ste malo čas da epidemija može preći u katastrofalnu. Šta to znači i kada se epidemija ocenjuje kao katastrofalna, epidemiološka situacija? Broj smrtnih ishoda je presudan za to. Prema broju stanovnika, to su neke stope koje se izračunavaju, međutim nama pomažu i ovi podaci koji se preračunavaju kao indikatori u prethodnih 14 dana. Na osnovu tih podataka, broja testiranih, broja pozitivnih, mi pratimo i te kumulativne stope novoobolelih na 100.000 stanovnika, što je praktično uporedivo, i u vezi sa tim podacima imamo, ali to je za prošlu nedelju, podaci do ponedeljka, da se u Pirotu opet nešto povećava taj broj, ali nije, skoro na istom nivou je, i procenat pozitivnosti testiranja je isti. U Dimitrovgradu je nešto manje, opet kažem skoro na istom nivou, u Babušnici takođe, i u Beloj Palanci raste ta kumulativna stopa. To možda nije ovako jasno, ali mi to stručno imamo bazu podataka gde izračunavamo i to nam pokazuje opet da smo negde na istom nivou, ali to su podaci za prošlu nedelju koji se tako obrađuju. Za ovu ćemo videti početkom naredne nedelje. I šta je sa vakcinacijom, kako ste zadovoljni obuhvatom i koje vakcine su trenutno dostupne našim građanima? Pa trenutno su dostupne tri vrste, Sinopharm kineska, Pfizer nikad nije ni prestajalo, celo leto imamo i Sinopharm i Pfizer, i od skoro imamo i Sputnik. Sutra će doći određena količina Torlakove vakcine, odnosno prvi put proizvedene Sputnik na Torlaku, i prve i druge komponente po planu kako su zdravstvene ustanove trebovale, i očekujemo sutra isporuku sa Torlaka, tako da ima dovoljno i Sputnik vakcine i za prve i za treće. Što se tiče broja vakcinisanih, mi dnevno dajemo u izveštajima, ima evidentnog pomaka, znači u davanju i prvih doza, za razliku od perioda iza nas kada je se vakcinisalo malo građana, da kažem jednocifrene su bile brojke dnevno i u ovim malim opštinama. Povećava se broj vakcinisanih, ali opet to nije dovoljno. Svakako je najveći broj vakcinisanih u ovom periodu trećom dozom. I šta je sa vakcinacijom trudnica? Često si o tome govori. Vakcinacija trudnica je odobrena od strane stručnog komiteta za imunizacije i u Pfizerovom vakcinom poželjno je da to bude u periodu posle organogeneze, posle prvog trimestra, ali što se tiče i dece, tu će biti tek zvaničnih, kada bude stručno metodološki zvanično uputstvo za imunizaciju dece mlađe od 12 godina, već je u najavi da će biti i kod mlađe dece, i kod trudnica već jeste. I kakva je epidemiološka situacija u školama, vrtićima? Kao što je u populaciji, tako i u školama i vrtićima, veliki je broj dece koja su izolovana zbog roditelja koji su pozitivni. Tu se mnogo radi na prevenciji i kontroli, odnosno preduzimaju se mere izolacije za
članove porodice koji imaju pozitivnog člana, znači kada deca idu u školu. Ono što nam je možda u odnosu iz naših podataka brojki koje dobijamo o broju pregledane, testirane i pozitivne dece uzrasta 6 do 18 godina, znači školske dece, da je nešto veći broj u Pirotu registrovan pozitivne dece u odnosu na prethodnu nedelju. Uvedeni su i COVID certifikati, COVID propusnice, šta zapravo to znači? Pa dosta se već priča o tome, ja bih samo rekla da je to nešto što je već jasno. COVID propusnica, postoji 4-5 COVID propusnica. Osoba koja je vakcinisana sa 2 ili 3 doze, da nije više prošlo od 210 dana od vakcinacije. Potom da ima negativan PCR test, ne stariji od 72 sata, da ima negativan antigeni test, ne stariji od 48 sata i da ima dokaz o prelaženoj bolesti, opet da je nekada bila antigen ili PCR pozitivna, ali da nije stariji od 7 meseci i konačno dokaz IgG antitela, kvantitativne analize, real time, odnosno serološke analize iz krvi, da dokažete da imate antitela dovoljno. To je onaj test što mi radimo u zavodu, spike protein, znači iz krvi konforan je, može da se dokažu IgG antitela da ste nekad preležali bolest, ali i određuje nivo vrednost tih antitela. I da li su se promenila pravila za putnike, one koje dolaze ili izlaze iz naše zemlje, šta je sad tu na snazi? Pa to je ostalo kako jeste, znači ukoliko dobiju na graničnom prelazu papir od granične sanitarne inspekcije ili policije da su u izolaciji 10 dana, ukoliko su najčešće doputovali avionom iz neke zemlje koja nije na spisku oslobođenih zemalja, tu se ništa nije menjalo. Ukoliko dobije taj papir da je u izolaciji, bit će ubačen u sistem, kontaktiraće ga pripadnici policije da provere da li u izolaciji. Ukoliko želi da se oslobodi izolacije, treba da uradi PCR test. I koga ste vi poruku ili apel poslali našim gledalcima? Poruk za kraj, mi se nismo skoro videli, ali prosto svi smo zajedno, da kažem, na istom zadatku, da sve preduzmemo, svi zajedno da smanjimo, da sprečimo oboljevanje, da se pridržavamo mera, da se što više ljudi vakciniše kako bi zaravnili ovu krivu i počeo broj da opada i da se smanji broj smrtnih ishoda. Naš grad danas će posetiti pomoćnica ministra Ministarstva za brigu o porodici i demografiju Aleksandra Čamagić. I opširni o ovoj temi govorit ćemo danas u našim informativnim emisijama od 17, 19 i 21 sat. A u dvorani Doma kulture sinoć je održan koncert Moskovskog sinodalnog hora. Koncert je održan u okviru Dana duhovne kulture Rusije u Srbiji. Московского синодального хора. Московскому синодальному хору в этом году исполняется... 300... Хор је стар 300 година. Ове године 300 година постојања навршаве и после револуције, после распада Советског савеза, хор је обновљен, тако да је сада у тој новој постави. Naše koncerte. Čitave ove turneje po Srbiji ne bi bilo da nije bilo podrške Ruskog ministarstva kulture i Ruskog doma u Beogradu, a večeras će na repertoaru biti pored ruske duhovne muzike i ruska narodna muzika. Naše srca. Veoma smo srećni kada dolazimo u Srbiju, prosto to su dva slična naroda, srpski i ruski narod, jezik je sličan, kultura je slična i uvijek se radujemo nastupima u Srbiji.
trenutno je u Pirotu 7 stepeni, relativna vlažnost vazduha 69%, vazdušni pritisak 975 milibara, duva jugozapadni vetar brzinom od 3-4 metra u sekundi. Juče najniža temperatura bila minus 3 stepena, a najviša dnevna 15 stepeni. Da pogledamo maksimalnu dnevnu temperaturu za danas, ali i kako ćemo vreme imati sutra, ali za vikend. Videli ste vremensku prognozu, danas ćemo imati lep i sunčan dan, a videli ste od sutra i porast temperature. Lepo provedite današnji dan, pratite naš program, a sutra sa vama Milica. Doviđenja i prijatno.